Čekaj. Ljule, ljule, aj. Sad kad pobucam u te boce. Aj. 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 Kaj? Ništa. Smajl. Ne, sad snimam. Ne. To može derat kako hoćeš, sad snimam. Tap, tap, tap. Kaj? Ništa. I tako bi ti, draga moja, da ja tebe zaručim. Pa, da. Voljela bi to. Pa, onda idemo za idući tjedan. Gledaj, prstene. Kaj? Sad znaš kak se gledaju prsteni. Mm-hmm. Tako. A znaš kaj, ti si mi super. S tobom je baš raj na zemlji. Kaj je riba? Niš, nešto me... Kuk me žulja. Kuk me žulja. Ja isto izvalim glupo za mnom. Jel kuk ili luk? Medvjeđi luk. Kako medvjeđi luk, ti to kako je to? To ti je nešto kao češnjak, ali to su ti ovako listovi zeleni. Dobro. Medvjeđi luk. Pokazat ću ti na... Potražit ću na internetu sliku pa ću ti pokazati. Moja stara je kupila rotkvice danas. Nisam si valjala... Nisam dobro. Moja stara je kupila si rokvice danas. Mogu ti reći da su dobri u salati. Pa dobro, ja ih ne jedem često, ja ih jedino ono za Uskrs dok se ide blagoslivljat hrana. Ali ovako preko godine rijetko. Pa dobro, nema ih baš preko godine, ali ono... Mislim preko godine u smislu ono van ovoga vremena. Da. Kak mi je s tobom lijepo uživat. I meni s tobom. Baš ono, što kažu ovi, čakula. Ne, nije čakula, na guštan. Mene fjaka ulovila. Kaj te je? Fjaka me ulovila. Zakaj? Pa zašto, ne znam. Fjaka. Aha. To znači kaj? Ninčarim. Mislim da znači to. E, ljube moja. Takav ti je život. Znaš. Vraneti ne daju šutite ako Boga znate, Isuse. Shut up. Shut up. Da. Shut up. Shut up. Shut up. Kaj, ljube? Niš. Nos mi svrbi. Ma joj, daj. Daj. Ne. Daj, neko ću biti stvarno da vodimo. A joj, daj. Da, vodimo, ne. Mislim, ono, neki. Ovo je čudno ispada, ali dobro. Mi smo eko par, ljubav. Sad kad bi morao mijenjati naziv, uopće ne znam što bi eko par ostajali, kaj bi uz njega metnio, zdrav život. Ne. Ne znam što bi bilo pametno staviti. Dobro, sad nema kriminalaca u grupi, to mi je dobro. Nema uljeza, što bi se rekao. Je, nema uljeza. Nema uljeza, je.
Nemoj pokvariti špoklopac. Mickey Mouse. I Mini. Mickey i Mini. Eko par Mickey i Mini. Da. Pa to bi dobro bilo, mislim da bi tu pokupali dosta ovoga. A ne bi. Možda bi, ali... Ali ja mislim da je to za, ne zabranjeno, nego zaštićeno. Taj naziv, to je Disneyev. Da. Ko bi rekao da bi mi dosegnuli 3 mjeseca veze? Da. Kud bi mogli za proslavu nedje, 3 mjeseca? Pa ja sam mislim da kao godinu dana veze bi bilo možda proslava, nešto proslavili, za ruke ili pola godine ili tako nešto. Pa to mislim, kud bi u 6. mjesecu mogli zdisati. Kužiš, nigdje. Kad gledaš, ajde, Plitvice, ono im, pa dobre su i nisu, jesu, ajde. Ali, ne znam, kud bi mogli. U Osijek, recimo. E da, ono što si mi rekao za koliko. Ono bi bilo super. Da. Da malo oni nas izreklamiraju, malo mi njih. Tamo, onda bi to trebalo isto uzeti jedan dan slobodnog. Jel ja ne znam kako busi i vozi i koliko se vozi do Osijeka. Jedno, dva sata, 100%. 3. Da, no. Ali koliko još od autobusa do njih ima? Pa dobro, to uzmeš taksi. Možda smo ide u centru. A može ti bi da im i autobus samo prolazi pa izletiš. Ne. Da. Joj, ne vrem više ležat. Mickey Mouse. Mickey Staus. Miš Maus, kuća Haus. I koliko si rekla da je to 400 ml? Da. Pa dobro je. Da. Jel da? Uh-huh. Već smo je frknuli. Da, šta sad, koristi se. To uvijek možemo, sad kad dobijemo ono naše, možemo prilijepiti. Ja sam sve uspjela očistiti. Skoro do kraja. Da. Tak. Kaj sutra si ova Crnčićeva? Uh-huh. I Petrova. I Petrova. Sutra sam do 5 sati. No. Sutra si do 5 sati. Ajde ljulja, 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 ljalja. Biće nama lijepoga. Mm-hmm. Kad te ja zaručim. Kad dobiješ prsten. I onda više nema van. Znam. A bit će nam lijepo, ajde. Kao uveć. Mm-hmm. A brat nek ide svojim tokom. Kad bude, bude. Ne želim fakat jurišati jer kako čujem kako ljudi pričaju. Aš. Nekim stvarima. Ne znam. Meni je ružno kad ljudi montiraju brak, dijete i to sve. To je meni toliko odurno
toliko jure ljudi, ono moram se udat, moram ovo, moraš, ne moraš. Ne moraš, nek ide sve svojim tokom. Da. I onda ti ono, ne znam, meni je to ono, ne znam, nekako, ne znam. Nisam pobožan, ono, pobornik toga, ja hoću da ak se ljudi dvoje vole, da idu sve svojim tokom, sve svojim putem, da ti u tome svemu uživaš. Meni je ono malo, recimo, gluparija kad ljudi idu u zaruke, dobro, ajde, okej, zaruke u redu, i odmah nakon zaruka niste ni, ne znam, godinu dana uhvatili već, evo, a ima svadba, ovo, ono, kužeš. I onda kad su u braku, onda počinjemo dramaturgija. Ja hoću da brak izgleda ko naša veza, ono, da si ti lijepo opuštena, ja, da imamo, ono, lijep život sklan, da se dogovaramo, da donosimo zajedničke Da. E zaključke. kako bi trebalo biti? Kužiš, ono, a ne znam, ja ljude ne kužim, šta imaju kad odu u brak i onda traže rastavu ili ne znam čega, ono, kaj? Čemu? Zato što mnogi ne razumiju što znači biti u dobroj i zloj, u zdravlje i bolesti. Te bi riječi malo bolje trebali Ali razumjeti. kužiš, ne znam. Nego dođe nešto i onda se samo posvađaju bez veze oko gluposti, recimo. Ne znam, meni je to ono. Ne znam, ja ako si u braku, daj poštivaj tu curu, ženu, nebitno šta je ono, ili muža, ili dečka, zaručnika, kaj ti već je, ali čemu svađa? Kaj imaš od toga? Kaj? Da. Život je jedan, treba ga proživjeti. Ono, daj si vremena za sve. Jer ti kad daš vremena za sve, onda ti je sve lako. Imaš vremena za sve, praktički ono, lak ti ideš sad ono, aha, ovo, ono, ne znam kaj mislim. Tako da, ne znam, jednostavno ljudi valjda, ne Ništa, razmišljam o tome što sad razgovaramo i to. Pa pokušavam nešto smisleno reći. Smisli što bi rekla nešto da bude smisleno. Ma ne moraš ti smislit, nego meni kažeš, malo mi je glupo da ljudi rade, ne znam. Ja sam za da ljudi se udaju i žene i svašta nešto, ali nisam za da onda poslije ti radiš od tog braka cirkus, ono. Ti radiš ono što nije okej, mislim. Ideš se rastavljati od žene, imaš djecu s njom, imaš, ne znam, ono, ne znam, jednostavno meni to nije okej. Nije mi okej da otac ostavi ženu sa bolesnim djetetom, s invalidom, nebitno kad rodi. Mislim, i to dijete je napravljeno u braku, u ljubavi, ne znam kaj. Ja kažem, ti da rodiš invalida ili nešto, ja bi bio 3 put više uz tebe i uz njega, jer znam da vam je potrebno jedna i druga, i Da. drugome ljubav i njega i sve. Pa, ti si sam doživio to što se Pa doživio jesam, tebe ali s majke zato samo kod gojela tebe, pa on te zato ti praktički u kažem, bolnici napustio. da, pa zato ti kažem, nije dijete krivo, nije žena kriva što je rodila takvo dijete. Ja sam za da ti i to dijete živite zajedno i da budemo si potpora međusobno. Ne znam. Meni je to jako ružno.
koliko čujem ljudi, ono, ne znam, žena mu je rodila slijepo dijete, gluho njemo dijete, on je nju ostavio zato jer ne može podnijeti to da ima u obitelji. Lepa, to dijete ljubavi, Bog te. Prilagodit ću mu život. Šta sad, u čemu je problem? Mislim, ja sam za da se tom djetetu omogući život. Najveća stvar... Susjedu, ona je bila, ona je nažalost spokojna, ali imala je bolesno dijete, nepokretno. To već čovjeka, 40 i nešto godine dok je umro, ali cijeli život je za njega... Meni najgore kad čujem... Njemu su, koliko sam čula doktori dok se rodio, to su se zapravo... Mislim da je brat blizano čak umro, a onda je ostao živ. Koliko se sjećam, na sprovodu je bilo kratki govor, pa su govor... Njemu su ne znam koliko dana samo... kao da mu je ne znam koliko dana ostalo života, a na kraju je čini mi se 40 i nešto godina za život. Da, ali znaš kaj je najgore u toj cijeloj situaciji? Što ti imaš klinaca koji su nazrali. Da. Ti kad vidiš one kikiće, kad vidiš one reklame, treba im pomoć ono. Pa ovo, pa ono, pa... Ja kad to gledam, meni se srce steže. Ništa, ljudi. Idem napraviti par fotki. Vidim da dolaze klincaši iz... Da. Je li ovo čudo proradilo da je pusti ga na smajl? Eto, ljudi. Eto, mi polako završavamo današnji dan i naše gostovanje. Odnosno, naš gost je već bio, mi smo ga pozdravili. Naš gost je bio današnji Luka Vidović, on je mađioničar, vidjet ćete naše druženje s njim, zapravo vidjeli ste naše druženje s njim i ništa, eto mi završavamo ovaj vlog, bilo nam je lijepo, malo smo se, ja sam se malo prisjetio svojeg prethodnog snimanja u parku Mladenaca i to je to, ništa ljudi, mi se do idućeg puta vidimo, pratite nas, lajkajte nas, šerite nas, dijelite nas kako hoćete god, da. Svima koje znate, poznajete, da. Rodbini svojim, da. Kako god, da. Ali što vas je više, to nam je bolje. Tako je, ništa ljudi, vidimo se do idućeg puta, uživajte i vidimo se. I vidite one QR kodove, pa preko njih možete isto. Da. I na službeni Instagram ili gore ili dole u kutu videa. Prate videe. Pozdrav. Pozdrav.